Pomenuli ste nešto malo i kratko, a volio bi da još nešto kažete o kosovskom boju. Neku zanimljivost, neku činjenicu, šta je Kosovo, šta je kosovski boj, kako vi to kao vrstan umjetnik, kao neko ko je primao nebeska znanja kroz cjelokupan rad, kako vi na to gledate? Pa da vam kažem nešto. Prvo, onako kako su govorili, kako su pričali, jer iz Homolja je naravno, išli su iz Homolja u boj tada, nije to, to je potreslo celu Srbiju. To je sve potreslo, tada je narod drugčije razmišljao nego sada, bar onako kako su mi pričali. Jer to je bilo samo da se, da se pozove, da se kaže da su zemlje u opasnosti. Odmah se ide u boj. Ja sam zabeležila nekoliko legendi koje su vezane za kosovski boj. I to smo snimili i za Radio Beograd i ja sam to snimila za jedan CD. Jer moj profesor Rakić je nama to podgrivao i kasnije kad sam pošla u školu u Žagubicu, od petog razreda se išlo u Žagubicu u školu, on je to podgrivao nama, on je bio nastavnik istorije i nastavnik zemljopisa, tako je bio onda, geografije. I on je nama podgrivao stalno to o kosovskom boju. Pisao je dramu. Ne znam šta je bilo, jer je kad je umro, ne znam šta je bilo sa tom dramom, a on je pisao dramu na osnovu te legende koju sam ja zabeležila, od nekoliko staraca sam zabeležila. A drama se odnosila na nebeske prilike koje su tada bile u cijeloj Srbiji. Odnosila se na to kako je sunce, jer narod je gledao u sunce, znate? Narod je gledao u sunce jer je sunce naš starešina srpski i ono što sunce prikaže. Oni su toliko znanja imali da sam ja zapanjena bila kasnije. Nisam sve zabeležila kao dete, naučila sam što sam mogla. Oni su gledali kako će sunce, šta će sunce da pokaže. I išli su u Tršku, Trška je bila tada, išli su u Tršku i stalno bdeli noćima i danima bdeli da za ishod borbe, jer to je bila za njih strahota. Bojali su se mladeži da ne izginu, bojali su se te velike sile. I ono što je najveće bilo, ono na što je nastavnik Rakić obraćao pažnju, a to je bilo dan po kosovskom boju. Gledali su sunce i da znate, gledali su svake stote godine šta se događa na suncu, šta će da prikaže. Jer na suncu se tada, sunce nije moglo da izgreje posle pogibije na kosovskom boju, posle pogibije srpske. Jer sunce je, kaže narod, srpsko, a mesec je turski. Sunce je zatamnelo sa istoka. Prevladale su ga tamne sile i nije moglo da izgreje. I ono što je ceo svijet mogao da vidi, tada nije bila televizija, ali je bilo, eto to prikazanje se pokazalo, posle sedmog dana. Na Kosovu su mogli najbolje da vide, a ceo svet je mogao da vidi na suncu se
prikazalo od istoka od neba celo prikazanje kosovske bitke. To je prosto za današnji svijet neshvatljivo, ali meni su mnogi ljudi pričali da su to tada stari ljudi vidjeli. Prikazanje na nebu tačno onako kako se dogodilo. Priče srpske vojske, celokupni priče, znači vojska na priče su se prikazala i tok borbe se prikazao. I to je bilo nešto strahotno što je svijet mogao da ugleda. Ugledao je veliko junaštvo srpsko protiv ogromne turske vojske. Neviđeno junaštvo je bilo. Svijet je zanemeo, tako kaže legenda, od čudesa koja su se tačno prikazala. I to je bilo za ugled svetu i za ugled Srbima. Kako se brani otadžbina i kako se brane sve one Božje zapovesti. I na kraju kaže legenda, da je celo srpstvo poštovalo taj zavet. Da nije bilo izdajstva, ne bi došlo do tolike tragedije, jer je junaštvo bilo mnogo veliko. U srpsku vojsku je blagoslovilo sa neba svetitelji i velike sile. Velika snaga je bila, jer tu je bila snaga velika, junaštvo veliko, ono što mi sad ne bismo mogli to da zamislimo. I to je ostalo za ugled i za ukor Srbima. Ako nema junaštva toga i ako nema sloge, ako ima izdajstva, bit će velike nevolje. Za neko vrijeme će da se ponovi kosovska bitka na zemlji. Svake stote godine su od tada gledali sunce. I ja sam gledala prije ovoga rata. I moj muž, gledali smo. Tačno ono što sam zabeležila, tačno je bilo tako. Ponovila se kosovska bitka na zemlji. Znači da je došlo do izdajstva, znači da ne poštujemo starinske zakone, da ne poštujemo otadžbinu, da ne poštujemo sve one zavete koji su nama ostavljeni. Ne poštujemo sebe, svoju državu. I morali smo da doživimo propast ponovo. I tako će uvek biti ako ne znamo da poštujemo ono što nam je ostavljeno, a veliko blago nam je ostavljeno. Da li u znanju, da li u blagu zemaljskom, ostavljeno je veliko blago. I to je jedan zavet za nas, za uvek, za sve Srbe. Pa makar neko stane šaka Srba, a neće. Jer ne može, zato što smo mi sunčeva deca i nosimo tu energiju života, životnu energiju nosimo za planetu. Iako tu energiju ne znamo da poštujemo, onda stradamo. Znači, mi moramo da opstanemo da bi ostala planeta. Ne može drugčije. Pa mako može da misli kako god hoće, ali to je tako. Kosovo je naš oltar. Kosovo je rodna gruda naša i tu silazi velika sila nebeska. Drugom narodu neće da siđe, a nama silazi. Zato što mi moramo da ispravimo druge, tako nam je dato. Od Boga nam dato da moramo da naučimo pameti druge. Ako neko hoće da bude neprijatelj Bogu.
Tu nema neprijateljstva. Tu nema uspeha. To je smrt, jer to su tamne sile. Tamne sile kad prevladaju, to je strašno. Eto, to je. A još nešto ću da vam kažem. Kad je bilo sad pred ovaj rat, ja sam bila ovdje povremeno u Beogradu i sretnem jednog starca iz Milatovca ovdje i pričamo šta će biti na Kosovu. On kaže meni, dete, pa Kosovo je pupak zemlje. To je dato Srbinu da čuva. I nema tu igra, niti šala. To je sad kao jedan čir koji bere, jer mi smo nesvesni šta to znači. Nismo smeli da ostavimo pupak zemlje. Ne smijemo to da ostavimo nikome, jer stradamo i mi i taj drugi koji dođe. A to sad bere kao čir i to mora da pukne jedan put i mora da se razreši. Kosovo je razrešenje, nije samo za Srbiju, nego za svijet. Jer tu su sile. Tu sunce pada tako da sve kazuje, samo ne vide ljudi. A ono kazuje i ono plače i žali nas što mi ne razumemo više. A stari narod je razumeo sunce. Nije grešio tako, zato smo ovoliko i ostali i preživjeli svašta. Eto, Kosovo je naša zakletva i naša budućnost. Uvijek ga se sećam, Deda Gruje.